Nikola, čestitam. Ruku na srce, vaša borbenost, htenje, želja, balkanski po pojedincima ima bolji tim. Dobro, ne bih rekao da balkanski ima bolji tim. Imaju kvalitetan sastav. Zadnja linija je iskusna, Čirić napred, ekipa Balkanskog je sastavljena od nekoliko srpsko-ligaških igrača. Tako je. Znači, to su igrači koji i u ovom momentu mogu bez ikakvih problema da igraju srpsku ligu. Tako da, balkanski, znali smo mi da će danas biti teško, da nas očekuje teška utakmica. Balkanski je možda i najkvalitetnija ekipa u ligi. Tako da smo znali da nas očekuje teška utakmica. U prvom poluvremenu smo bili pasivniji nego što trebamo biti u ovakvom jednom derbiju. Na poluvremenu smo se dogovorili da odigramo drugo poluvreme agresivnije. Sve čestitke Potiću i Sokolovu koji su u drugom poluvremenu uneli tu neku dodatnu snagu i energiju koja nam je falila u prvom poluvremenu. Tako da, rekao bi, utakmica podeljena. Prvo poluvreme su oni bili bolji, imali više od igre. U drugom poluvremenu smo mi imali više loptu u svom posedu. Imali smo i nekih šansi koje nismo imali uspeli. Su jedan period i oni tu negdje oko 70. minuta. Naravno, imali su i oni šansu dve, imali smo i mi. Svaka čast, čestitam ekipi Balkanskog na fer i korektnoj igri, svaka čast mojim momcima, po ko zna koji put smo pokazali da imamo karakter pravih igrača. Primili smo drugi pogodak u 90. minutu, međutim, nismo klonuli duhom. U 89. Tako je, nismo klonuli duhom, nastavili smo da tražimo taj drugi go. Na kraju smo uspeli da postignemo drugi go i ja bih rekao možda i najobjektivniji rezultat 2-2. Čestitke golmanu Đorđeviću Benč. Odbranio je dve lopte vrhunske. Pa znate onu staru fudbalsku, golmani su kao vino, tako da tako što više vremena prolazi, oni su sve kvalitetni. Tako da kažem još jednom da rezimiramo, svaka čast, odlična fudbalska predstava. Na početku ste pitali ko je izgubio, a ko je pobedio tako danas. Je. Ja bih rekao danas da je fudbal pobedio. Fudbal pobedio, odlična, bez jednog žutog kartona, sve je bilo prijateljski. Tako je, odlična utakmica, golovi, pravi fudbalski derbi. Čestitam. Hvala.